Balkanska zvezda. Neopevana u narodnim pesmama. Igraj! Bože. Kad ti je bre, šta si poludao čovek? Radoslave! Tapkamo ljudi! Tapkamo muško! Savo ti je drvoseča iz Bosne. Drva seče. I najpopularniji čovek na TikToku, pesme ga još nisu opevale, ali sigurno da hoće. Juka, Cigo, Silvere! Ujca, ja mi agra! Silikoni su, silikoni su! Bojem! Šta je stavio silikone u guzicu, Savo, pa da ti bude amortizacija bolja kad voziš kamion? stavit ću ja tebi silikon gdje treba. Stavit ćeš, maštaj samo. Ode! Pozdrava, pozdrav! Šta da maštam? Vidi se, da, vidi se. Pa ti kad bi mene vidjela, ti ne bi mogla odoliti, ti bi morala isto kokoš ispod pjetla da legne. Sigurno bi pala u nesvijest, sigurno. Pa bi pala u nesvijest, bi! Ivane, hvala! Pa da. Gabriel, Musto! Ado, evo me! Koliko godina trva, ne znam, pita i njega, otkud ja znam. Čega? Pitajte ovaj. Ja. Pa metar ne može biti dva, jeste, ne može ni pola u pravu. To sedam ruža nam treba, pa bog te dragi. Idemo ljudi jako, idemo jako! Nam cijela cvećara da ispunimo spin. Sedam ruža, četiri silvere! Pa šta se dere, što da ti je stavno u guzicu ušlo? Dvi ruže. Mirna budi. Može dalje, ko te tera da me gledaš? Svašta, nisam te ne zvala. Ok, volateli, Balkan boj! I ja ih isto nabijem na kolac, nemam. Što si vulgarna? Pa može mi se, šta ti smete, jesi me pozvao u live, šta sad, još ćeš da mi daješ pravila kako ću ja se ponašam? Mada se ponašaš s obzirom na zakon, kad ti ja kažem mirna budi. Da. Samo te na stvar u glavi. Ti znaš šta je meni u glavi, ti svidoka. Potomak Milana Tarota. Dobro jutro, dobar mi on i hvala. Kaže, Savo, gledaj kuda voziš. Ko nema tamo, ko zna gde vozi, nema tamo ni saobraćaja, ni ništa. Pa šta sam rekla te, pa nema tamo. Samo pravo i udri. Jaj, ludila! Kume, nisam devo ti, kume, koliko mi boli, ljubite, tvoj brat. 31 mi kao pali da uđem na listu, kume dragi. Oto je neka popularnost. Pazi na semafor, pazi da ne pođeš. Pa to je neka popularnost, kume, ljubite, brat. A vamo na pravu listu pali mi 31 kao, kume dragi, oči moje lijepe. Prođi sa mnom kroz crveno. Silvere, tako je, ljubi. Hvala me. Tako je. Ko da te... Pa profil se tako zove. Neću ja, daleko si mi. Ti dala sve i da hoćeš. A što ne bi dala? Hvala za ruže. A što ne bi dala? Svaki je brez poludeo čovjek.
Daćeš, još daćeš. Evo daću ti celera pa da piješ malo celera, šta ti fali? To je zdravo. Daj mi, a šta će ti biti? Nećeš u njoj kupus kiseliti. Opa, pobedili smo Savu, jao, jao, Savo. Idemo. Celer ili... To vam je jako dobro za lice. Jako, jako dobro. Za kožu, za lice, za... Celo telo. 168 ljudi. Svi da krenemo! Svi u šumu. Tamka, alo, svet. Ti s mojim ljudima reći u šumu. Ti s mojim ljudima reći u šumu. Pomognu, šta fali? Ti s mojim ljudima u šumu. Kako mislim dobro za lice? Zato što dobro hidrira organizam, ima puno minerala, puno vitamina i čisti kožu. Kako pravim to? Uzmem onaj celer sticks, onaj mladi celer. Mašala, što te... Daj mi, daj mi, a šta će ti biti? Nećeš u njoj kupus kiseliti. Stavim unutri bulec, stavim limuna, malo vode i isblendiram i eto, to je to, napravim smuti. I svako jutro popijem. Daj mi, a šta će ti biti? Nećeš u njoj! Svi tapkamo ljudi, svi tapkamo. Kominu kiseliti! Hvala, pa ste mnogi biste poželjeli, pa i ja. Hvala, Dragane, na komplimentu. Vladane, pozdrav! Šta se dere, Vladane, ne znam. Sad nam treba samo 4 ružice, to možemo. Šute mali, hvala, to možemo da ispunimo. Ono malo pre, malo bilo puno. Još 3 ružice, troši ružicu, jedna ružica. Bane! Još 2! Automehanično! Neko ko nije bacio. Nismo, jedna nam je falila. Ovaj svira, nema nigde nikdo, a on trubi ili trubi. Ono je tamo naš šef Dejan. Ovaj momak iz Brasenca, on traži 5 žena. Tako, a nema ni jednu, super. Vidiš našeg Moreta. Vidim. Tražim ja 5 miliona, nemam ni jedan. Ljudi, tapkamo i šeramo. Hvala što te mali. Instagram se zove Marko. Isto kao i TikTok. Miss Dia Bambina. Hvala što te mali. To je. Posta 5. Ludilo, šešavilo. Ludilo, idemo ludilo. Prava su za druženje, drugačina, a i lepa žena. Hvala, Dragan. Evo sad mi je ovo svetlo odavde. Moram spustim ovu roletnu, samo sekundu. Marić! Evo me. Lami, hvala ti. To Savo prevozi vodu iz mora, ne znam.
Svako mi dobro želiš, hvala. Meč sa Savom, pa da, pobedili smo ga prvi put, možda ćemo i drugi. Sad ćemo... sad ćemo da vidimo. Da me vodi Savo na more, ta neka, neka. Hvala za ružu. Nova pobeda. Videćemo.